co tego nie umiał. A dobrze, będzie sobie. Jeste vidjeli ono gore u balonima, onaj papirić? Da. Ja sam za to. Zanima, kako šta su drugi. Si probao ono što sam ti rekao? Pa da, ja pokušavam ovdje pa da vidim ništa. Šta ste te... Sam ti ovo zabavio. Pokušavam sve moguće kombinacije. Možda je više ovo... Ajde probaj. Da. 9, 7, 7 ili 7, 7, 9, 9. Ajde probaj. Glavni ovog muđa ovak. Što? Ajde, probaj, molim. Ajde, probaj 4, 3, 2.